Gledaš ti to nekako? Snimam. Ajde, vrti repu. Ovo nije bilo kad je čula vani, jel? Ne. Šta je bilo? Šta je bilo? Ko je vani to? Ko je vani? Ko je vani? Gle, kak radi. Nemoj. Imam scenu od neki dan u glavi. Ideš? Ko ide van? Ma nemoj, sad bi se lizala, ja ću mi gdje. Ko ide van? Ko ide van? Beba ide van. Joj, ideš van. Ajde malo repić, Beba.